stavili ste na web stranicu da je stravično nastradali dečko u Kralju Marko bio vaš član. Ja neću da ulazim da li je bio ili nije. Bio sam kod njihovih roditelja, ali ste na kraju stavili. Ne bude li bilo pravde, mi ćemo to uraditi sami. Upravo to, šta je tu sporno? Mi upravo i očekujemo to što Evo vi još govorite, jedan gospodine dokaz, Karadžić. znači to je krivično delo, ne možete vi se uzimati u svoju ruku Krivično delo to što mi pravdu. pozivamo državu da ispuni pravdu. Ne, vi niste pozvali Jesmo, vrlo jasno i jasno smo rekli. Ja bi vas uvek podržao da ste vi pozvali državu, da ste inicirali promenu zakona, da ste organizovali pomoć ljudima. Vi o narkomanima pričate. Znači ono što je najstrašnije, najstravičnija bolest, narkomanija, ali nemate ni jednu aktivnost uperenu protiv dilera droge, znači nemate edukativne informacije koje bi mlade odgnala od toga da rade. Vi kao nešto radite protiv dilera droge, jeli? Ova država koja živi od toga što krade sopstveni narod i koja prodaje drogu sopstvenoj deci. I vi ćete nešto nama da kažete dilerima droge. Dobro, vi možete o tome da pričate o državi na način na koji god želite. Možemo da pričamo ono što je živa istina. Da nemate mogućnost da na web stranici, samo evo jednu reč da vam kažem, da nemate, ja vam iskreno kažem, nemam ništa lično u ovome, nego zakon i ustav kaže da vi nemate mogućnost da sami uzimate pravdu u svoje ruke, već imate mogućnost da se obratite nadležnim državnim institucijama. Ako smatrate da ne rade dobro, onda imate pravo da pokrenete inicijativu, da učestvujete na izborima, da edukujete ljude onako kako vi mislite. Ali ni u jednom slučaju nemate mogućnost da pozivate i izazivate mržnju prema onim ljudima koji po vama ne zadovoljavaju kriterijume dobrog srpstva. Pre svega, gospodine Karadžiću, strah koji je prisutan i u vašem glasu jasno govori da pričate laži i neistine. Strah u mom glasu nije prisutan, već emocije i iskrenost, obraz nikada nije pozivao na mržnju prema bilo kome. Mi smo pravoslavni hrišćani, mi volimo svoj narod i poštujemo. Na vašim skupovima, gospodine Obradoviću, na vašim skupovima može se čuti ubi pedera, čanka pod nož. To je krivično delo podstrekivanja. Da li ste toga svesni? Recite mi meni sledeću stvar. To je poziv na ubistvo. O kom mi to ubistvu govorimo? Jel nam to govore o ubistvu oni isti koji su došli na vlast tako što su uzvikivali spasi Srbiju i ubij se Slobodane. I slavit ćemo mesec dana kad streljamo Slobodane, je li tako? I o ubistvu nam priča član stranke. Ali Milošević je znao i bez vas da se brani. Ja vas nisam pokrio. Znači ponovo ovdje imamo zabranu. O ubistvu nam govori član stranke Lige socijaldemokrata Vojvodine, koji može da se ponosi svaki član za predsjednika koga ima. Znači za najvećeg demokratu koji se zalaže za poštovanje ljudskih prava i koji uvažava dostojanstvo svake osobe u ovoj državi bez obzira da li je Mađar, Rumun, Rusin, Slovak, Rom, homoseksualac, jer je shvatio i zna šta je zakon, i zna šta je moral, i zna šta znači biti čovek. Da, gospodin Čanak zna šta znači moral, zakon i biti čovek tako što će da veša po terazima, je li tako? Gospodine Obradović, da vas pitam, da li biste se vi osjetili odgovorni kad bi neko od vaših sledbenika ili neko uzeo nož i krenuo po tome što se može čuti na vašim skupovima, da krene da sprovodite ideje? Da postavite konkretna pitanja o kojima možemo na normalan način da razgovaramo. Ja i dalje ne želim da promovišem klerofašističke stavove, odnosno da dajem legitimitet. Pitanje odgovornosti. Da li biste se osjećali odgovornim kada bi neko od vaših sledbenika uzeo nož i zaista krenuo po ovim parolama koje se mogu čuti na vašim skupovima i krene da sprovodi tu parolu? Da li biste se osjećali odgovorni? Ja ću vam odgovoriti kontra pitanje. Zamislite da se u Kraljevu desilo obrnuto. Da je, ne daj Bože, pripadnik obraza došao i mučki izbo nožem jednog ciganina. Šta bi se onda dogodilo? Dogodilo bi se isto što i u ovom slučaju. Ne biste mu došli na sahranu, je li tako? Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo za ljudska prava ni u jednom slučaju ne bi odstupilo ukoliko je ljudsko pravo ili život čoveka... ciganskom eventualnoj žrtvi koja bi bila ubijena od strane... Ja prvo želim da budem politički korektan i da kažem ne ciganskog, nego romskog. Ja nisam ni na jednoj sahrani bio jer nisam poznavao žrtvu, ali sam uradio sve što je u mojoj moći. Bio i kod roditelja, bio i kod romske populacije koje sam video kako živi i koliko je uplašena. Jer jednostavno nema razloga, mlad čovek, nema razloga da okupljate i promovišete mržnju. Kada vidimo ljudi šta nam se desilo u prošlosti. A kakvu mržnju? Vidimo kroz šta je Jugoslavija prošla. Mi samo pravdu tražimo da budu pravedno kažnjene ubice Marka Simunovića. Dečko je mučki ubijen. A ko ne traži? Pa vi, gospodine, vi ne tražite. Vi ne tražite tako što ste odmah pustili drugog učesnika u ubistvu. Pustili ste ga odmah, nakon samo... Ministarstvo unutrašnjih poslova je u ovom slučaju na najbolji mogući način reagovalo. Znači, u skladu sa zakonom uhvatilo ljude koji su odgovorni za to,
edukativno delovalo i zaštitilo romsku populaciju, jer je jedan zločin iskorišćen za pozivanja i mržnju na drugi zločin. Čekajte, ko će da štiti srpsku populaciju? Nije ovde Rom ili Ciganin, kako god hoćete. Nije on ubijen. Ubijen je jedan Srbin. Ko će njegove ljudska prava da zaštiti? Gospodine Bradović, vi neprekidno ponavljate da ste pravoslavni hrišćani, a na vašim skupovima se može čuti Nožžica, Srebrenica, zakolje Šiptara. Vi tvrdite da nikoga ne mrzite i zaklanjate se. Da li su te parole hrišćanske? Da li su to hrišćanske parole? Da li je to u skladu sa hrišćanstvom? Ja ću vam na sve to odgovoriti onda kada se bude utvrdila odgovornost za one parole o kojima smo malo čas pričali i na osnovu kojih je gospodin Marko Karadžić došao do pozicije da nosi skupa odela, da se vozika skupim kolima. Ali pričamo o inicijativi za vaše zabrane. Oni su došli na vlast tako, ne samo što su iskazivali svoju mržnju i netrpeljivost prema drugim ljudima koji su sticajem okolnosti tada bili na vlasti, već podsjetit ću vas samo šta su sve organizovali. Oružani upad recimo u Narodnu banku, linč Dragoljuba Milanovića, tadašnjeg direktora RTS-a. Šta se desilo sa nesretnim Komrakovim? U cilju svih onih žrtava politike Slobodana Miloševića, ja zaista neću da dozvolim da se ovako govori. Zaista, dajte malo uvedite reda u ovu emisiju. Neću da vršim zamenu teza. Znači, to je ono čime se bave. Stalno vrše zamenu teza i koriste, nažalost, lošu situaciju određenog dela populacije u ovoj zemlji izvrtanjem istine. Da li postoji saradnja, otvorena saradnja između organizacija koje su označene kao klerofašističke i nacionalističke? Koje je policija označila kao klerofašističke i neonacističke? Najvjerovatnije postoji. To morate da pitati Ministarstvo unutrašnjih poslova. Da li za vas ima suštinskih razlika između nacionalnog stroja, krvi, časti i obraza? Znači, za sve organizacije koje ne rade u skladu sa Ustavom i zakonom, znači postoji zakonski osnov da budu ukinuti. Gospodine Obradoviću, u čemu se razlikuje vaše delovanje od neonacističkih organizacija, s obzirom da su u koloni koju ste predvodili u Novom Sadu bili pripadnici nacionalnog stroja sa svojim jasnim obeležima? Ja nisam primetio da u Srbiji postoji bilo kakva neonacistička organizacija. Znam da postoje nacionalisti različitih shvatanja, različitih struje. Ali mislite da nacionalni stroj nije neonacistička organizacija? Mislim da nije neonacistička organizacija, pre svega nacionalni stroj nije ni registrovan. A druga stvar, mislim da u ovom trenutku ne treba stvarati razdor među srpskim nacionalistima. Ja sam svetosrpski nacionalista. To znači da svoje uzore vidim u najvećim Srbima. Da vidim svoje uzore u Svetom Savi, u Vladiki Nikolaju, u Njegošu, u Vojvodi Mišiću i tako dalje. Ali kako to ide sa nacionalnim strojem? Oni otvoreno prikazuju neonacistička obeležja. Oni su mi 100 puta draži od pedera, od lezbijki, od šiptarskih terorista, od svih onih za čija se prava bori gospodin Karadžić, zaboravljajući na prava srpskog naroda. Dakle, oni koji se zaklanjaju... Ja u ovom trenutku mogu da kažem da cenim vaše mišljenje... Oni koji se zaklanjaju iza navodnog antifašizma. Kada kažete... Fašizam u Srbiji ne postoji danas. Znači da vam je neko draži. Oni koji se zaklanjaju iza navodnog antifašizma... Dozvolite samo da završim. Oni koji se zaklanjaju iza navodnog antifašizma jesu zapravo samo antisrbi. To su ljudi koji su došli na vlast još 1944-45. tako što su pobili oko 20.000 samo prvih par dana ljudi u Beogradu. Pobili su oko 200.000 ljudi u Srbiji ukupno tokom 44. i 45. godine, tako su došli na vlast. Danas su potomci istih tih ljudi na čelu države. I sad oni nama nešto pričaju o ljudskim pravima. Da li je za vas normalno da pristalice na vašim skupovima skandiraju ubi Šiptara? Da li je to za vas normalno? Pozivate se na svetosavlje? Meni nije, znate, kad odete recimo na stadion, kada je u toku fudbalske utakmice, koja nema nikakve veze sa politikom, tako? Čućete razna skandiranja. Tu navijači, fudbalski klubovi, jedni drugima svašta kažu. Mnogo bitnije šta se zapravo iza svega toga krije, iza takvih pitanja koje vi meni postavljate. Krije se pokušaj da se diskredituju srpski nacionalisti. Vi znate vrlo dobro da mi kao pravoslavni hrišćani nikoga ne mrzimo. Da nikada Srbi nisu otimali tuđe, da nikada Srbi nisu osvajali druge zemlje, da nikada Srbi nisu vršili osvajačke pohode. Srbi nikada nisu napravili Jasenovac, Srbi nikada nisu spaljivali ljude kao klečke. Ali ja vas pitam jedno, vi mi odgovorite drugo. Vaše predstavnice na vašim skupovima upravo uzvikuju te parole. Ubi Šiptara, ubi pedera, Nožžica, Srebrenica, Čanka pod nož. Da li je to normalno za vas kao ljudsko biće? Za mene je normalno boriti se za svoj narod. Nije normalno ako vi mene hoćete recimo da sad navedete na pitanje, da ja kažem da svakog Šiptara treba pobiti samo zato što je Šiptar, da svakog ne znam... Želim ja da vas navodim ništa, samo da vas pitam... Dakle, svakog Hrvata treba istarati samo za Hrvat, ja to nikada nisam mislio, niti kažem ja, niti to mislio. Ali kažemo jasno i glasno sljedeće. Svako ima pravo da živi u Srbiji, bez obzira kako se zvao, bez obzira koje nacije pripada. Nemojte koristiti gostoprimstvo medija, dosta ste pričali i izvrnuli istinu. Kažite ono što ste napisali. Ako hoće da bude njen lojalni državljan, ako radi protiv njenih interesa, kao što čine šiptarski teroristi, onda ih treba kazniti odgovarajućim kaznom.